Slavko Nikić, ovoga jutra naš gost, otkrivamo državne tajne. Slušaj, možemo tebe sve da pitam, ne samo Kosovo. Kako? Čekaj, i ovaj virus i ovo, da li je to napad na Kinu, čekaj, šta je ovo? Ili na nas, preko Kine. Ili na nas, i sad mi ne znamo dok će to ići. Moramo budemo u tem. Ako šta pretekne Kini od virusa, poslaće nam, a ako ne, oni će ovog puta da se žrtvuju za ceo svet. Tako je neko odlučio. A ti veruš da će u Srbiji biti pronađen lek protiv korona? Samo u Srbiji će prvo da se pronađe cena za lek, a lek kasnije. Ali moramo, evo, pošto smo pomenuli ponovo koronavirus, rekla sam da izveštavamo i sat u sat, pratimo portal telegraf.rs, kažu dve devojčice zaražene koronavirusom u Italiji, u Austriji prvi smrtni slučaj. U Hrvatskoj. Ali kažu da se nešto bune i Šapčani, ja imam i tu informaciju. Juče je potvrđeno da rezultati su bili negativni i nisam sigurna da li se za jedan čeka da danas dobijemo odgovor. Ali na našu veliku žalost reče neko od svjetskih stručnjaka juče da postoji mogućnost da rezultati budu negativni, a da bude prenosioc tog virusa. I to je tačno. Znači, ako uzmemo to u obzir, a da njemu ništa, a da drugima... Vrlo moguće. Ja sam razmišljao koliko ste vi za vlast, a ja kritikujem, na primjer, ponekad vlast. Možda ste vi namerno mene pozvali, pošto ste vas dvoje možda zaraženi. Pošto me vi prozvali, vi ste me namerno prozvali da bi izvršili... Mariću, od sada... Da bi napokon izvršili atentat na mene. Svaku ko nam dolazi od gostiju, ja zahtevam da donese pasoš, da mi proverimo kad su gde bili u poslednje vreme, jer nama ljudi ne kažu gde su bili. Da, ti moraš imati styling za ovu emisiju. Da li si videla, juče se pojavila maska Fendija, 270 evra. Druge maske nema. Evo, ovdje Nestorović doktor kaže da ta maska apsolutno ništa ne pomaže. Na terazijama. Pomaže samo onom koji je preko puta vas. Da, ali evo, na terazijama se već pre 10-15 dana pojavile maske i Chanel, i Dolce & Gabbana, i sve, Louis Vuitton. Ali velika slova piše i to kineske proizvodnje s kineskog buvljaka, koje direktno šire zarazu. Dobro, ja to nisam rekao. Ja to nisam rekao. Računao sam ja da možete vi da me pozovete iz tog razloga da ste ovdje. Ne, ali iako umrem, nikakva šteta, ja sam čovjek u godinama. Žao mi je vas, vi ste mladi. I meni je žao mene da vam kažem. Najžalijem mene. Jel' tako? Da. To će nažaliti, ali mi... Ajde da se ne žalimo, nego da vidimo mi u kojoj smo realnoj situaciji. Jao, nemojte, te realne situacije su mnogo ozbiljnije od ovih nerealnih. Vama je neozbiljno i nerealno koronavirus. Ne, nije, naprotiv, nego kažem, šale malo nije na odmet. Imamo li mi važnijih neprijatelja, recimo Albanci na Kosovu? Ma jo, sad će ovaj koronavirus sve da nas ujedini. Čekaj, i Crnogorce. Sve, ma kakvi. Milo je naručio koronavirus da bi sprečio litije. Objave u crnogorskim državnim novinama režimskim da se pojavio koronavirus među onim nosiocima litija. Evo ih Fendijeve maske, da vidite kako. Maske. I sad zamisli da, kažem, ima zaražen neki što nosi krst ili litije. Da li bi se narod razišao? Ja lično mislim da smo mi ovdje otporni na mnogo... To šta pa i na taj koronavirus. Preživjet ćemo. A i koliko preživi, preživi. Ja se sećam, Boga mi, i variole vere kad je bila. I sećam se jedne rečenice. Nas smo tri brata. Moj otac je prokomentarisao. Pa kaže, valjda će mi jedan ostati. Toliko je bilo tada opasno, verujte mi. Ja često se setim te njegove, kad nas odvoje oko doktora, tamo su se pojavili neke vakcine. I čak je bila državna tajna, to se krilo. Kako da ne, to su moji zemljaci doneli, pa je onda... Čekaj, jesu to Albanci doneli? Da, da, Albanac je to doneo. To je jasno bilo kao dan i to je kasnije publikovano. Čak i u filmu Variola Vera. Tako je, ali je kasnije to bilo onako pakleno. Sada ovo šta može da bude, pojma nemam. Ja nisam stručnjak iz te oblasti, ali da može nesreća velika da bude u krajnjoj liniji i pomalo korisna, makar za ovaj deo sveta, danas izmiri, danas pomiri. Ja ponekad kažem, zaista tako i mislim, nama nedostaje svima na prostor bivše. Da se okupimo oko nečega. Oko neke zajedničke nesreće, makar oko nečega. Da, makar oko kineskog virusa, ako već smo van pameti. Međutim, ovo šta se dešava u Crnoj Gori, ove litije, stotine hiljada ljudi na ulicama, Crnogorci konačno ustali, dogodio se narod, ovdje je došao juče vođa Trećeg srpskog ustanka Miroslav Šolović, koji je podneo ostavku i predao Amfilohiju da vodi srpski narod štafetu. Kao sposobnijem, je li tako? Da, da, i mlađem. E sad, kad je god se nešto dešava u regionu opasno, obično su angažovali tebe. Kad je bio onaj državni udar... Tu sam bio. Tu si bio. Jesu te za ovu stvar angažovali?
Što se tiče ovog dešavanja u Crnoj Gori, pa kad bi došao, to bi bilo super za njih. Onda bi mogli još jednog teroristu da osude na 10-15 godina, ali s obzirom da se ispostavilo da od državnog udara nema ni D, nema tu ništa, sve je tu improvizacija čista, to i mala deca znaju i ono što je izjavio Milo Đukanović, ja sam zaista zadovoljan i srećan s time. Na pitanje novinara nekog sarajevske televizije, ne znam kako se zove. Jeste, znam da je karakteristično ime za mene bar. On ga je pitao, verovatno je imao nameru da ga prikaže kao velikog mučenika ili da ga dovede u istu ravan sa Titom, sa Gaddafijem, sa ovim velikim državnicima na koje je zaista bio pripreman atentat, pa pita Mila koliko je puta na vas izvršen, odnosno pokušan da bude izvršen atentat. Pokušan. On je, onako kako zna, samo Crnogorac slatkorečivo prokomentarisao službe u tom stilu vode računa o tome, ali ono što je video ceo svet, to je ono što je bilo najopasnije, to je bilo 2016. godine državni udar i pokušaj. Prvo, da je neko hteo da ga ubije, on bi bio davno ubijen. Niko nije hteo. I drago mi je da sam priznaje da na njega nikad nije niko planirao atentat. Da bi se izvršio atentat na njega, on treba nekome i da smeta. Za sad on nikome ne smeta koliko ja vidim. On samo pravi trenutne probleme i Crnoj Gori i regionu sa nekim dešavanjima kod njega, ali i sa nekim dešavanjima koja se tiču i nas koji ne pripadamo teritorijalno Crnoj Gori. I to bi jedini njegov značaj bio. A čekaj, ti vidiš neku opasnost da se povežu? Mene samo zabrinjava što toliko dugo traju litije, a niko ne traži njegovu smenu. Ajde se manemo čorava posla. Čekaj, da nije on organizao možda te litije? Ne znam ja, ali evo tebe da pitam kao stručnjaka, čovjeka koji to prati. Šta će se desiti ako Milo pred izbore neposredno odluči da povuče zakon? Šta on može kao profit da izvuče iz toga? Bar pola onih koji su u litije, reći će razuman čovjek, idemo da glasamo za njega. To mora da je onda Duško Marković doneo i nemaju oni... Jer onolike litije, a da neko traži povlačenje zakona i da povuče zakon, oni njemu daju legitimite da i dalje vlada. Ja nisam, treba da stanu, ako hoće da menjaju vlast. Ti video neki politički zahtjev, ti video neku... Ne, oni se čak brane da ono nema veze s politikom. Čekaj, je istina da je zabranjena srpska zastava na tim litije? Ne, to nije pitanje za mene, to je pitanje za ministra, na primjer, koji dođe ovdje, a poreklom iz Crne Gore. I njega pitate. On će to odgovori. Ja sam poreklom sa Kosovom. Mogu da vam kažem da li to ima neke veze s Kosovom. E sad, šta je istina o državnom udaru? Ti si nešto rekao kod mene u emisiji Goli život, onda je to preneto na svim medijima u Crnoj Gori, onda si svedočio na sudu. Pošto sam svedočio na sudu, da ne zaboravim. Ajde, završi pitanje, pa ću ti odgovoriti. Da nisi svedočio onako kao što si rekao u emisiji. Kako nisam svedočio? Ja sam rekao... Čekaj, šta si ti kod mene tačno rekao? Evo, ja sam rekao da su došli. Nemoj da ponavljamo, smaramo gledalce, veruj mi. Dobro, došla su dva Rusa... Došli su dvojice. Nisu Rusi. Nemoj da mi trpaš u usta ono što nikad nisam rekao. Ti se non stop trudiš da to budu Rusi, to nisu Rusi. To su sitni špijunčići Mila Đukanovića kojih ovdje ima na hiljade. Na hiljade. Ko ima dnevnice, da li isplaćuje, ne znam, Brano Mićuvinović, da li neko drugi, da li neke... Ne verujem Brano, ne, Brano nije... Ne, Brano, ja, dobro, ja i ti znamo otprilike od kada je on postao popularan i tako dalje. Što znači, nikada nisu dolazili Rusi kod mene. Dolazio je Ananije i nikad čovjek nije tražio da se iko ubije ili da se napravi državni udar. Čekaj, ali taj Ananije Nikić je tražio politički azil i živi u Rusiji. Tako je. E to, da pitate Rusiju, zašto mu je Rusija to dala? Čekaj, i on je napustio zemlju i Srbiju i Crnu Goru, njemu niko nije sudio. Jer se on pominje na... Milomire, kad je moje svedočenje u pitanju, ne smemo da prenebregnemo činjenicu da sam ja dao intervju video linkom, jer sam odbio da idem tamo. Mene je lično zvala, evo, zaista toga se setih sada, mene je lično zvala sudija Mugliša, kući, na moj telefon. I šta kaže? Ona mi nudi da dođem da svedočim... Kod njih, u Podgorici. Ja sam rekao, hoću ako mi pošaljete tvrdu garanciju da vi mene nećete po poternici koji su raspisali Albanci sa Kosovo isporučiti posle toga Kosovu. Iako su mnogi Srbi isporučeni u Sarajevo, u Prištinu. Tu se naš razgovor završio. Ona je objasnila, pitala je da li hoću, platit će mi sve. Oni su bili spremni da mi plate i dnevnicu. Neverovatno su bili onako darežljivi. Tako je. Normalno, ja nisam pristao, a onda su mi ponudili da ja svedočim video linkom. Pristao sam na to, ali sam tom prilikom prevaren
i od strane našeg tužilaštva i zloupotrebljen od strane onog nakaradnog tužilaštva na čijem čelu je ona spodoba, ono ništa, nula, najveća na planeti koji se zove... Čekaj, ti si iz Kosova, nisi Crnogorac. Tako Crnogorci jedne i druge čača. Ne, ja sam Crnogorac s Kosova. Crnogorci iz Kosova su ozbiljni Crnogorci, za razliku od mnogih koji se predstavljaju da su Crnogorci, ali po zanimanju. Mi smo Crnogorci i kada su nas klali istim nožem kojim kolju Srbe, Albanci. Tako da taj deo raščivijamo. Ne možemo tako. Znači, ona spodoba od Katnića. To su najveći prevaranti koji gaze ovu zemlju. Kada sam završio intervju, meni nudi Lidija Ignjatić, tužiteljka srpskog tužilaštva, tužilaštva za organizovani kriminal, da potpišem. Hoću, nije sporno. Sve što sam rekao, hoću da potpišem. Ona mi je donela jedno parče papira, odnosno njena sekretarica, na kojem vidim neke šifre, brojeve poput matičnih brojeva i to je to. Ja sam svedočio 2-3 sata koliko je trajalo. A kakve brojke, šta je to? Pitao sam ja upravo to, šta je ovo? Pa kaže, to je, ne, to je broj snimka koji će biti njime isporučen, a kojim smo mi snimali vas. A vi ne znate šta je to? Snimak, rekao je, snimak možda bude da budem ja porno zvezda u Podgorici, o tome nema razgovora. Ja sam tada rekao, ja kao stariji čovjek, kao čovjek koji je sve to rekao, znam da po zakonu imam pravo da tražim da mi date u pisanoj formi, da ja to pročitam na tenane, pa koliko god da traje, i na kraju hoću da potpišem. Da li veruješ, Milomire? Kasnije je Katnić rekao da je bio gore, pa je on mogao i da me uhapsi, ali nije hteo. Ono što može meni... Nije da te uhapsi, u Beogradu. U sred Beograda, pa on je to rekao u tužilaštu Crnogorskom. Kako da te uhapsi? On je rekao da je tada bio... Istina je da je tužiteljka Ignjatić Lidija išla nekoliko puta kod svog pretpostavljenog da kaže da ja odbijam da potpišem. I ja sam to... I na kraju mi je rekla, moraš. Ja sam rekao, ko mora, on će potpisati, ja ne moram. I ja to ne potpisujem. Na kraju Lidija je shvatila da ja ne tražim ništa što je protivzakonito, već tražim ono što me zakonom sleduje. Ona je rekla da će me pozvati za nedelju dana, pošto tu ima mnogo strana dok oni to otkucaju. Prevarila me. Ja znam da ona kao žena na toj poziciji može sutra da mi podmetne 300 stvari i da me uhapsi zbog toga, nije sporno, nek radi šta god hoće, ali sramota je za tužilaštvo srpsko da odmah sutra ujutro svi mediji u Crnoj Gori objavljuju moj snimak iz srpskog tužilaštva, a mene nikada nisu zvali da mi daju u pisanoj formi da ja to pročitam. Pa su seckali taj snimak, prilagođavali ga kako njima odgovara i na taj način mene doveli u smrtnu opasnost od njihovih bandita i fukare koje sada najspremnije čekam da se bilo ko od njih pojavi, razračunat ćemo se pa kako god da bude. Oni su hteli tebe da prikažu kao ključnog svedoka koji je video te ljude koji su dali čiji špijuni, ne znam, došli kod tebe i tražili od tebe da idete u Crnu Goru i da srušite režim Mila Đukanovića. Nije tačno, to je najstrašnija laž. To nema niko tebe u emisiji, to može samo da... To samo ja mogu da izmislim. Ne. To je najstrašnija laž. To čak ni Katnić ne može. Nema šanse, grešno bi bilo. Ja sam zamerio Ananiju i ja sam mu jednu bukvalno... Šta je on tebi rekao? Ti si znao njega. I on tebi neki rod, šta je? Vidi kako, znači ne zna da li me zvao, da li sam ga zvao, kako proverava profesionalno kao pravi policajac. Jeste. I razgovarali smo i izmenjivali smo poruke. Zvao me sa predlogom da idemo za Moskvu. Ja sam pitao ko plaća taj put. Jer ja nisam željan da putujem. Tu se nismo rekao, ako mi platite, a ima i neki drugi razlozi gde ja na takva putovanja idem samo kada neko drugi kupi kartu. Zašto? To će znati nekad. Neko službe znaju zašto. Eto, nisam otišao. Čekaj, on je ponudio da ideš u Moskvu. Jeste. I zašto da ideš u Moskvu? Da prošetamo, da se vidimo, da porazgovaramo. Popijte kafu. Ja volim da idem. Moskva je jedan od najlepših grada, u stvari najlepših grada u kojem sam ja bio. Najlepših, bezuslovno. Ali šta je bitno? Da Ananije nikad od mene nije tražio da ubijemo, da organizujemo otimačine, tamo kidnapovanje i ko zna šta. Mila Đukanovića i bilo koga nije tražio. Nije tražio da rušimo njihovu vladu nasilno. Jedina istina koja je izašla iz njegovih usta, citiram ga, da li možeš da uradiš nešto na teritoriji Crne Gore što bi izazvalo interesovanje širokih narodnih masa? Ja sam mu u pola pitanja dao odgovor. Gde god ja radim promociju knjige, tu je ogromno interesovanje. Tu dolaze ljudi i dovoljno će biti da to odradimo. I tu je sve. Ali je Crna Gora zaboravila da kaže, kada je mene htela za svedoka, da je prethodno htela mene da budem glavni operativac. Vidi tamo šta piše po internetu, ko je bio predviđen za glavnog operativca. Slavko Nikić, jer Milo Đukanović... A šta je trebao ti da uradiš po tim pričama? Pa samo da održim jedan govor, ništa specijalno. Znači, šta si ti mislio?
Kada si me to pitao, ja to ne znam, ali ja znam šta si rekao i kako si pitanje postavio. Pitanje je glasilo upravo ovako kako sam ja rekao. Ja sam po tom osnovu i na taj način... Čekaj, otkud ti znaš Ananija Nikića? Ananija Nikića... Je on tebi neki rod? Ma jok, vazi, mi se svi rođakamo, Crna Gora je toliko mala da smo svi rođaci ili kumovi, to nije sporno. Ali nismo se znali pre toga. Ja Ananija prvi put vidim i mi smo se onako rođački prisno i što se kaže... Čekaj, šta je on? On je bio prevodilac i Andrije Mandića, ali istovremeno i Ranka Krivokapića, dve krajnosti. Da li su krajnosti ili ne, ne znam. Jedno vreme su i Krivokapić i Mandić zajedno nastupali u Skupštini, ako se ja dobro sećam, ako sam ja to disciplinovano... Čak su i sad u istim... Pa nešto ih je sad, u posljednjem ovom oko glasanja su se mimo išli, pa vidjet ćemo i to će se ispeglati. Nije to sporno, ali to nije najveći problem. Najveći problem je što neko nama, Srbima sa prostora Kosova i Metohije, u trenutku kada je izazvan... Veliki problem između Srba i Crnogoraca na teritoriji Crne Gore, što se preliva i ovamo i ovde, ja nisam najsrećniji kad vidim neke preteće poruke odavde, pa neke provokativne, nije bitno. Uglavnom, ljudi, mislim da su neodgovorni. Ja mislim da je međunarodna zajednica htela da spreči da Crnogorci i Srbi zajedno brane svoj prostor ukoliko to zatreba i iskoristili su džokera koji se zove crkva. Tu su izazvali raskol. Paralelno, istovremeno, Albanci sa Kosova pripremaju, odugovlače sa vladom, formiranje vlade, tamo razvlače, izmišljaju neka trovanja jednonacionalna. Sve je to išlo u prilog da se pripremi teren gde će se desiti ono što se desilo pre tri dana. Što se desilo pre tri dana? Stigo je neki predlog koji me podsjeća na neka tužna vremena koji kaže plus plus. Čiji je to predlog? Atisari plus plus. Tako je, Atisari plus plus. Šta to znači plus plus? Ajde da prevedemo mi Srbima koji žive... Plus plus da se i Srbima nešto da. Slušaj, Milomire, kad ti ja skinem taj sako, ako odlučim da ti dam samo jedan rukav, ti nisi dobio ništa. Ti si dobio samo rukav, a sako je ceo tvoj, da se razumemo. Da ja prevedem Srbima koji žive... Da se Srbima da rukav. Ne. Da ja Srbima prevedem šta znači predlog plus plus u trenutku kada je izazvana neka... napravljen je neki loš ambijent na relaciji Srbi-Crnogorci, znači oslabljen je taj front koji... Kako smo se branili 99. Ti misliš da nije ovo slučajno pobuna u Crnoj Gori i Kosovo? Ovo nije pobuna. Još uvek su ove mirne litije. Pobuna može da bude. Sve zavisi od Mila Đukanovića kako će nastupiti. Ali postoji, evo gledaj, 2015. godine napisan je isti zakon i za Kosovo i za Crnu Goru kako da se oduzmu crkve i manastir. Prvo da kažemo... I to ću ti odgovoriti. Za sad je taj zakon u fioci u Prištini do nekog vremena, a otvoreno... Da ne ostanem dužan mojim Srbima na prostoru Kosova i Metohije, sa svake pozicije, pa i sa ove, iz ove televizije, sam im uvek govorio istinu. Predlog plus plus znači da ćete po prihvatanju, ne daj Bože, tog predloga, ostati da živite u Velikoj Albaniji ili ćete morati da se iselite sa Kosova. To je ono na što ja upozoravam 10 godina. Evo sad smo došli do tu, jer neću citirati nikog manjeg. To je dovoljno veliko pitanje da imam pravo da citiram našeg predsjednika. Priprema se ponuda Srbiji za rešavanje Kosova koju nećemo moći da odbijemo, nećemo smeti da odbijemo, ali nećemo moći da prihvatimo. A kada je takva situacija, šta je onda jedina moguća varijanta? Jedina moguća varijanta je rat. Srbija se izjasnila protiv rata. A ko se to izjašnjava za rat? Albanci sa Kosova. Ja ću da kažem samo Albancima sa Kosova. Da li oni prete Srbima? Oni prete otvoreno. Evo, sad ovako, ti pratiš sve. Već deceniju oni sanjaju Oluju. Čak su bili i hrvatski instruktori koji su im savjetovali kako, hrvatski generali, kako da isteraju Srbe sa severa Kosova. I oni to i ne kriju da je njima to plan. Tako je. Ali je ovim planom obuhvaćen i sever Kosova da dobije najveću moguću autonomiju. Pazite šta nama, koja je šizofrena ponuda, nama svet nudi da da srpskom narodu na teritoriji Srbije najveću moguću autonomiju u sklopu jedne srpske pokrajine kojom će vladati Albanci, ali će oni tada već nazvati državom. To nije pošteno, ako ne prema kome drugom, onda prema Srbima i severa. Evo, videli smo da oni prete, da je sever Kosova centar kriminala, dok je ostali deo Kosova
demokratska zemlja, nije mafijaška. To da li je demokratska ili to, o tome ćemo pričati, ima vremena i to vrlo brzo. Iz Srbije ide glas u svet i ja se ne slažem s tim. Kako je Srbija, kako je za pomirenje potrebno dvoje, kako je Srbija za razgovor, kako je Srbija za rešavanje mirnim putem. To su Albanci ozbiljno shvatili i meni ih je žao zbog toga. A oni su ta ratna opcija. U ratnoj opciji gubi samo onaj koji kaže ja nisam za rat. Onaj koji kaže da je za rat, njemu se nešto nudi, da bi se izbegao rat. Mi smo rekli da nismo za rat i oni su u ofanzivi. Samo jedno su prenebregli Albanci sa prostora Kosova i Metohije. Nemojte da im se ostvari san pa da ponovo uđu u rat sa Srbijom. Oni znaju da bez pomoći Zapada, bez pomoći NATO avijacije, njihove šanse su fiksirane na nula, ne postoje. Znači, nema šanse da o tome raspravljamo. A oni izričito prete i oni su sad neki vojnici. Gledam, imaju 300 jedinica tamo koje jedan ozbiljan vojni nastup prema Kosovu, ma samo priprema, sve bi to... Ali oni računaju da njih štiti NATO. I Ramuš Haradinaj je govorio, kaže, srpska armada će morati da stane na mostu na Ibru ako s druge strane stane jedan NATO vojnik. On to tako doživljava. Albanci su uvek bili... Oni su uvek bili na strani okupatora ili onih koji zlo nanose Srbiji, ali će platiti debelo za to, ne nama. Platit će sami sebi zbog toga što su svoju zemlju pljuvali. Oni lepo znaju da ne postoji njihov veći prijatelj na planeti i ne postoji zemlja od koje su više uzeli od Srbije. A na sve to oni sada pljuju i traže. Čekaj, evo, odrastao si na Kosovu, juče bio Šovović, on je pokazio ličnu kartu gde je... Prvo pisao na albanskom, pa onda na srpskom. Imao si i ti takvu ličnu kartu? Ja imam takvu ličnu kartu i danas kući. Imam pasoš, neki stari, svaki dokument. Sve je pisao na albanskom. Izvod iz knjige rođenih moj ima isto ono što je vama Šolević juče pokazao. Prvo piše na albanskom. I u vreme Jugoslavije bilo prvo na albanskom? Uvek je bilo tako. I ja se ne sećam drugog vremena. I bilo je 9:1. Ako se prima 10 radnika... Mora da se primi 9 Albanaca i 1 Srbin. Na funkcije još gore. To je tek katastrofa. Znači, mi ne bi trebali da pridajemo važnosti mnogo sad više ni Albinu Kurtiju, ni Ramušu Haradinaju. Vreme da se s njima pregovara je prošlo. Sada, ako se neki sporazum napravi, napravit će se sa nekim sa Zapada. Sa Amerikom da razgovara, a ne sa njihovim... Nema više. Pazite, ja sam govorio, niko nije hteo to ozbiljno da shvati. Sve što se dešava na prostoru Kosova i Metohije ide iz Albanije. A da li Albanija dobija naloge sa Zapada ili ne, o tome neka razmišlja neko drugi. Ispostavilo se tačnim. Ništa, on ni o čemu ne odlučuje. Evo, sada može već onaj principijelni Albin Kurti koji se samo slikao ispred zastave crveno-crne. Sad se slika i ispred Kosovske. Sad mu to nije problem. Ne znam da li ste primetili. Juče je snimak. Jeste. Što znači? On je toliko principijelan da će pristati na sve... Gde si ti bio kad je Albin Kurti vodio slovenske demonstracije? Milomire, da te podsjetim samo i da podsjetim sve one, pa vidim neki me prozivaju da nema veze, nije bitno. Moj stan je bio u ulici Maršala Tita 56 u Prištini. Kasnije je to bila Vidovdanska ulica, sad je verovatno Adema Jašarije, pošto je glavna. Sa moje terase do fakulteta filozofskog nije bilo vazdušne linije više od 100 metara. Što znači svake demonstracije sam mogao da propratim direktno sa moje terase. Albin Kurti je postao popularan tek kad su ga Srbi izvikali, kad su Srbi od njega napravili bitno, kad su ga Srbi uhapsili. Ne, dobio je prvo nagradu u Beogradu za toleranciju. Od koga i kada? 96. godine od naše borbe. Dobio nagradu za? Toleranciju. Vidi ovako. Pomirenje među ljudima za... ljubav prema Srbima. Dobro, ta ljubav prema Srbima, taj ko mu je dao nagradu, takva ljubav da Bog da njemu u kući bila. I ta je imao istu ljubav prema Srbima. I ta je imao verovatno istu ljubav. Ako je 96. Ja zaista ne znam, nisam vodio računa o tome šta je radio on. 96. godine sam se ozbiljno borio sa onima koji su njega pomagali. Pokušavao sam da uđem u neki od narkoklanova koji su se bavili organizovanjem prodaje heroina. Tada o kokainu nismo ni razmišljali. Ozbiljno, ako naleti, naleti, ali heroin smo radili bukvalno kako je trebalo i kako je moglo. Što se tiče
ovoga sad. Mi samo treba da znamo da treba neko ozbiljan iz Srbije da kaže Srbima ovo što sam ja rekao, jer ja sam neko ko je fizičko lice ovde. Ovako je tebi kao pojedinac. Tako je. Treba neko ko je zvaničnik da kaže Srbima da će ostati da žive u Velikoj Albaniji. Da će sve što je srpsko da im zgaze. Kakva Velika Albanija iz Prištine? Ukoliko Srbi ne budu bili spremni da brane prostor Kosova i Metohije, sve drugo što se zove kakav god hoćeš porazum, pa i ovaj plus plus. Šta ti misliš, da li su Srbi na severu opasno da ih napadnu Albanci? Ne moraju da ih napadnu. Neka samo zavedu režim onakav kakav je na ostalom delu Kosova, oni će sami da odu. Ne treba da ih napadnu, ne treba više ništa. Srbima je sve jasno. Posle ovoga što se desilo, posle ovoga što su mogli oni da pročitaju, posle onoga što zvaničnici države Srbije daju kao komentare, pa se i tu nalazi neko opravdanje i čekamo. Dobro, oni mora da vode računa jer su oni na funkciju. Mora da vode računa. Milomire, i onih 3000 koji su kidnapovani i zaklani, treba neko da vodi ozbiljna računa. Ne da izigravamo ruglu u taj problem. Pa evo, vidimo da su pušteni iz naših zatvora, a da nije traženo da se... Koji sudija je uhapšen koji ih je puštio? Da li je neki sudija uhapšen? Pa evo, on je sad nada Srbije, Miodrag Majić. Što znači... On ih je pustio. On je oslobodio sad Gnjilansku grupu. Mi, Srbi iz Kosova, nismo bili dovoljno ozbiljni. Da smo se digli na demonstracije i tražili njegovu odgovornost, on bi verovatno bio uhapšen, ali kada je izdajnička, odnosno teroristička organizacija DOS sve to izorganizovala, postavili su takve sudije koji će sve krvnike srpskog naroda abolirati, to repovi se vuku i danas. Zato sam ja jedan od poznatijih terorista koji nikad nikome nisam zasmetao ni po tom osnovu. Optužen za terorizam, za... Evo, oni mene skide, pa kad čitam, Milomir, jedno sam te zvao. Evo, šta je, bili su napadate ko stigne. Sumnjaju da ti postojiš uopšte. Oni ne veruju da Slavko Nikić, da je to nešto izmišljeni lik. Pazite, šta oni pokušavaju da, na koji način pokušavaju da me diskredituju? Oni pitaju mene da li sam ja, gde sam bio tad i tad, gde god da sam bio. Ono što sam ja radio, to je ostalo zabeleženo. Gde god da si bio, nisu te uhvatili. Ne, nisu mogli da uhvate, Milomire, nemoj da budeš tako neozbiljan prema ozbiljnim situacijama. Mene tada moja država, kao ni sad, nije imala potrebe da juri za bilo šta, a Albanci nisu uspeli. A svi oni koji... Kako kad si se maskirao u... Šta sam se maskirao, skinuo sam fantomku, to su tebi pričali na Kosovo, je li tako? Čekaj, ti si... Šta su ti pričali na Kosovo, ajde kaži. Ma nije, ali ti si se maskirao ove ka... To nema veze, pa to nema veze, pa... Pa tu uniformu OVK nisam ja kupio u Beko. Meni je dao komadant, lično komadant iz njegovog apartmana u Prištini. Tadašnji komadant. On mi je dao i otišao sam da radim. I onda bi neko da prozove Slavka Nikića i da konstatuje, ne, Slavko se druži sa Milomirom, verujem ja samo gorivo trošim što dolazim ovdje, nemam nikakve koristi. Knjige ne prodajem. Imam koristi, vidim ovako lepu damu, vidim tebe kao starog druga. Ja vam umesim ovde pekaru Pančevo, ove punjeviše. Ne. Ali samo još jednom. Relacija sa Crnom Gorom je uzdrmana koliko iz Crne Gore, toliko iz Srbije. To zaboravljate da kažete. Dozvoljavaš ljudima ovde da se ponašaju navijački i da nastupaju prema Crnoj Gori onako kako Crna Gora nije zaslužila. Pored svega što kritikujemo Crnu Goru, nemoj da zaboravimo da neko ozbiljan zatraži spisak poginulih i ranjenih u proteklim ratovima, vidjet ćemo da je ogroman broj Crnogoraca poginuo, ranjen i kidnapovan. I zaklan. Nije vraćen. Isto kao što nisu Srbi. Tako da neki koji nisu omirisali... Dobro, ali kako gledaš na ove napade u srpskim tabloidima da mitropolit Amfilohije zajedno s Milom Đukanovićem zajedno otima srpske svetinje? Pa ti vidiš... Ajde, dobro, Milomire... Ovde se veća briga pokazuje i veća zabrinutost i veća tuga da slučajno, ne daj Bože, ne dođe u ruke Srpska crkva Crnogorskog pravoslavnog naroda. A kada Srpska crkva padne u ruke Makedonaca, kada Srpska crkva padne u ruke Albanaca koji je pale, ruše, lome... Čekaj, vidiš da oni ne kriju da imaju nameru da uzmu srpske manastire Albanci? Ali se Srbi iz centralne Srbije... Tada ne bune, svi ćute, to im je kao normalno, ali kad doće da uzme Crnogorac, treba zapaliti sve. Ove lažne heroje koji dolaze, pa čak ponekog prepoznam i ovde, koji nikad u životu nisu metka opalili, koji lažu da su Šiptari,
Jedan je ispričao priču od koje mi se povraćalo kad sam čuo kod tebe, kako su ga Albanci stavili u trenici i on pokazao pištolj, Milomire, iz kola. Čekaj, kako pokazao? Pa čovjek ispričao kod tebe, ali to je bez... To je katastrofa. Čekaj, Albanci vam pokazao pištolj i ovi pobegli. Pobegli. Ja sam bio sa ekipom... Evo ti. Ja sam bio sa... Vozio sam ekipu... Da li je to bio Blic? Mirjana Stefanović je bila novinarka. Njenu ekipu sam vodio u vreme najvećih demonstracija po Drenici. Kalašnikov mi je bio na kolenima i ja sam njima rekao, ja neću imati šanse ni da reagujem. Ovo je samo psihološki efekt da budemo mirni. Nema šanse. U odnosu na jednog čoveka koji je van auta, tvoje šanse iz auta su 0:1000. Nema šanse. A čovek ovde u tvom prisustvu, u prisustvu ove mlade dame... Ona ga nije slušala. Moguće. Da, kaže, ja sam sedeo na zadnjem sedištu i onda šiptaru sam otvorio prozor i pokazao sam pištolj. Milomire, ja bi izvršio... U šumu. I da li želiš da ti kažem ko je taj čovek? Ne znam. Jel voliš da čuješ ime? Ja ste vi slušali, ja vi znaš da kome priča. Ne, nisam... Nije, pa Milovan Drecun. Kad je rekao? Pa Milovan ti je to ispričao, ljudi. Nije prenosio on novinar, kakav pištolj? Milovan je tu priču ispričao, dovedi ga sa mnom. On je novinar, on nije imao pištolj. On je prepao celu Dreničku grupu sa pištoljem 765 koji je dobio na poklon kao novinar. Ma ne, kakvi on nikakav pištolj nije imao. Pitaj ti njega, pitaj ti njega. Ja pažljivo gledam. Ma ne, učinio sam. Sve pažljivo slušam. Što znači ti ljudi koji... Nije on ti da ima pištolj. On nema pištolj. Otkud ti znaš da ja imam pištolj? On ima kameru, ima nalu i pero, ima... Pa ja sam to i govorio. Da. Oni se bave ti... E, nemoj sada ljudi takvi da komentarišu i Kosovo, a i da nas na neki način dezinformišu o tome šta se dešava u Crnoj Gori. Da li Amfilohije sa Milom nešto radi zajedno? To ne bi bio prvi put da rade zajedno. Ja se poznajem lično s Amfilohijom. Oni su imali neki dogovori 97. Tada je, ako je po Božjoj pravdi, sada bi bilo pošteno da Milo posluša Amfilohija. Tada je Amfilohije poslušao Mila i umjesto Momiru dao je podršku Milu zajedno sa Medojevićem, sa ovim koji glumi velikog Srbina tamo. Medojević, za ovu situaciju u Crnoj Gori, odgovornost, pored ostalog, ima i Medojević. Ko će sve ovo shvatiti? I Medojević je dao, bez Medojevića. I Amfilohija nikada, Milo Đukanović, ne bi došao na vlast. Previše, previše za ovako jutro. Ja nisam zapamtila jednu trećinu. Čekaj, sreća tvoja što to ne pratiš. Hvala Bogu. Čekaj, ti zatvoriš uši. Ja razmišljam o ovoj pekari Pančeva. Znači, ljudi koji dolaze ovde nose pištolje, vodite računa. Ne nosi niko pištolje. Ovde su svi razoružani. Ko ima pištolje? Ovde moraju pištolje da ostave pre... Kada je čovjek pokazao Albancima pištolje, smrzli se. Albanci kad vide pištolj, oni beže. Pogotovo kad vide iz ruke novinara, oni presvisno straka. Ovde novinari imaju i kao šnjikovi imaju sve. Tako kako ozbiljno radimo na rešavanju pitanja Kosova, takav će biti plod. Koliko smo realni u sagledavanju tog problema, takva će biti realizacija. Hvala, najlepši. I previše za jutro. Idemo stvarno na EPP pa se vraćamo u studiju.